O ne, to su ljute nudle. Tyler je dobio malu porciju. Vanessa veću. Nema sreće. Joj, ali najmanje sreće je imao Elvin. Pogledajte, on je dobio najveću porciju. Šta? I već je počeo da jede. Šta? Vidi, zašto jede? Ne znam. Ja obožavam nudle. A zašto vi ne jedete? Joj, sad će nešto biti. Hej, druže. Šta je? O ne, ovo su ljute nudle. Kako nisam odmah primetio? Sad će biti. Šta će biti? Požar! Jao, to je bilo moćno. Baš si bezobrazan? Izvinite, nisam namerno. A sada imate žele. Elvin ima najmanju porciju sa ukusom Fante. Tyler ima srednju flašu sa ukusom Huba Bube. Wow, a Vanessa je dobila najveću flašu sa ukusom Skittles bombona. A ko će da počne? Ja ću. Ja obožavam sve sa ukusom Fante. Jedva čekam da probam. Da, to je prelepo. Štucam. Nema veze, popit ću sve do kraja. Kako slatko. Malo sam se isprljao. Baš je smotan. Dobro, sada ja. Jedva čekam da probam svoju porciju. Da. Obožavam žvaku. Gledajte, čak sam uspeo da napravim balon. Joj, ti si ko malo dete? Pa šta? Vidi kako mogu. Da, pravi pogodak. Zar to nije super? Pa ne baš. Dobro, onda ću ti sada pokazati nešto bolje. Gledaj pažljivo. Vidi šta mogu. Što to radiš? Da, ja sam mnogo jak. Wow. Šta radiš? Pogodio si me? Dobila sam jednu ideju. Trebaju mi bokserske rukavice. Hajde da se borimo. Šta si uradila? Probušila si moj balon. Tako ti treba. Dobro, nemam vremena da se raspravljam. Moram da otvorim svoju flašu. Hajde bre. To je nemoguće. Šta da radim? Tako je bolje. Wow, to je bilo moćno. Da. Ovo je tako ukusno. Nevjerovatno. Da, to je prelepo. Uživajte, momci. Wow, ljudi, ja obožavam čips. Ti si dobio najmanju porciju, znači ti počinješ. Da, jedva čekam da probam. Da, čips sa ukusom sira. Šta može biti bolje? Prelepo. Što? Zar sam već sve pojeo? Da, ja sam dobio više. Bio si u pravu. To je jako ukusno. Imam ideju. Sad ću napraviti od čipsa nešto zanimljivo. Gledajte. Grejao sam čips. I sad je mnogo lepši. Da. Čips sa roštilja. To je jako ukusno. Obavezno probajte. Da, poješću sve do kraja. Jao, kao da nikad nisi jeo, to je odvratno. Okej, sad sam konačno ja na redu. Ovo sam slučajno uradila, ali ne žalim. Možemo li mi da probamo? Šta? Pa nisam vam dozvolila. Sklonite se. Ojoj, ali to je
Daću barem jedan komad. Hvala ti, Vanessa. Ne pričam sa vama. Opa, sad je to čokoladno mlijeko. Zanimljivo. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Da, jer je najveće pakovanje kod mene. Bravo, bravo. Da, bravo, bravo. Ej, prestani, hajde, pij svoje mlijeko. Nikad nisam pio ovako nešto, ali to će biti sigurno ukusno. Sad ću da probam. Ubacujem slatku i pijem. Da, to je slatko. Cool. Što, jesi već sve popio? Okej, onda sad sam ja na redu. Vidi, ja imam veću slamčicu. O, da, to je prelepo. Obožavam čokoladno mlijeko. Valjda i meni ostalo nešto. Da. Ali ja svakako imam više. Ti nemaš toliko? Baš si bezobrazna. Zar te nisu učili da se nije lepo hvaliti? Znaš šta? Eto ti, da vidimo kako ćeš sada uživati. Što si uradio? Eto onda i tebi. Zašto? Eto i tebi. Prestani, to je već previše. Sad ću te... O, da. Ljudi, bili ste u pravu. To je divno. Misliš li isto što ja? Da, hajde i njega da polijemo. Ali šta sam ja kriv? Da, baci kocku. Ali mleko je ipak ukusno. Opa, nešto ukusno. Da, ja imam veće pakovanje slatkiša. Što? Blago meni. Ja sam dobio najveću porciju. Jedva čekam. Što? Ja sam prva. Da, počinje onaj ko je dobio najmanju porciju. Ovaj štapić je predobar. Tako je sladak i hrskav. Što? Ko je to? Mušica? Sad ću da kinem. Gledajte! Napravila sam kuću od štapića. Ej! Ko ti je dozvolio? To je moja hrana. Baš si bezobrazan. Nemoj više da diraš. Ni neću. Ja imam svoje štapiće. Pogledaj. Oni su deblji i sigurno su ukusni. Sad ću napraviti nešto od njih. O, da, stvorio sam avion. Gledajte kako leti. Bravo, moje usta. Cool. Šta? Uništila si moj avion. Moram da ti se osvetim. Treba mi ovo. Izazivam te na dvoboj. Šta? Dobro, prihvatam tvoj izazov. Pa šta je ovo? Spremna sam za borbu. Kija! Kija! Ne, nećeš me pobediti. Eto ti, eto. To je zanimljivo. Ko će pobediti? Umorila sam se. O ne, moj štapić. Da. Jao. Halo, to je bilo moje. I vreme je da pojedem to. Da, to je predobro. Cool. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao!